Šta jedeš to? Šta jedeš? Jeli, Zlata, šta jedeš? Od kobasi jedeš? Mašo, razbit ćeš se tako, Lala. Molim, Mila. Ne beš li nešto ruke? Daje. Ajde, dođi, Maša, dođi. Ajde, vidi lako. Ajde. Maške. Ništanja nema. Što si besna, Lala? Što si besna, što si luta? Kako kažeš, Nebeša? Pita što si besna? Jesi to pita? Vidi, Nebeša vozi bicikla, Maša, vidi Maša, Nebeša vozi bicikla. A ti sedi, pokaži kako se vozi bicikla. Ajde, ti sedi. Pita što si besna? Pita što si besna? Ajde, prođi, Nebeša, ajde. Vidi Maša kako Nebeša vozi bicikla. Ajde, idi.